Emma Woods. Si nešto na mom mestu naume, šta bi radio? Prvo bih ubio Miloša. Njega? Koje kude pričaš svašta? A zašto bi ga ubio? On je gospodar. Ne mogu biti dva gospodara. Ti bi ubio i Vujicu. Bih. A zašto njega? Jer nije došao kad treba. Koje kude na ume, ti bi mogao biti gospodar.